Uvažene Piroćanke, uvaženi Piroćanci, približava se dan za izbor novog predsednika Srbije. Tokom predizborne predsedničke kampanje Vuk Jeremić je pokazao da je glas naroda. Vuk je ponudio program za dostojanstvenu, pravednu, razvijenu Srbiju. Program sa novom politikom i rešenjima za izazove sa kojima se građani Srbije svakodnevno suočavaju. Nesigurnost, nasilje, mržnja, nepravda, poniženje, lažne diplome, korupcija, prevara, laž, strah, podele, kriminal. Ne smemo sebi da dozvolimo još pet izgubljenih godina i istog stanja u državi. Zato su ovi izbori presudni. Za život bez straha, za dostojanstvo čoveka, za pravednu i razvijenu Srbiju. Dosta je Srbiji bilo podela, mržnje, straha i lažnih obećanja. Mi smo čestit narod i niko više ne sme da nas deli. Mi smo lenj i neodgovoran narod. Ne može neko da preživljava, a da je neko iznad života. Zakoni moraju da važe podjednako za sve. Ne smemo više da trpimo i okrećemo glavu. Budimo građani, a ne podanici. Izađemo u nedelju na izbore. Pokažemo da smo čestiti i dostojanstveni ljudi. Birajte, nemojte da drugi biraju umesto vas. Pokrenimo promene. Vratimo Srbiju narodu. Srbija može bolje. Izaberimo Vuka Jeremića za predsednika Srbije. Srbija zna, Pirot zna. Zato u nedelju 2. aprila zaokružite broj 2.